baš i naziv Vlogmas. A ja sam jako srećan što je počeo Vlogmas, zato što svaki dan kad ulazim na YouTube ne moram ni da se trudim da nađem nešto što ću da gledam, samo mi iskače prvi, drugi, treći vlog. Tako da sam ja baš srećna povodom toga, verujem da se Nađa ne bi složila i drugi youtuberi, ali nema veze, ja baš volim ovaj period. Uglavnom, vidite, ja sam u pidžami, niti imam šminku, ni bilo šta. Sad sam skoro i ustala zato što je napolju katastrofa vreme u Firenci. Sad je decembar i ovde, što ne pada sneg, bude tako kiše, bude neko bez veze vreme totalno. Tako da je plan bio da ja danas idem po prodavnicama i kao da tražim poklone novogodišnji, tako da vam pokazujem neke ideje koje bi mogli da kupite mami, tati, bratu, sestre i devojci i tako dalje. Ali ću to ja da uradim možda verovatno kasnije, kada se smiri ova kiša, vidim da pušti dalje. Ali ideja je da vam sad pokažem kao online, što sam ja sačuvavala neke stvari kao za poklone. I mislim isto praktično, samo što će ovo biti online verzija što možete kao da poručite. A neke stvari u Firenci koje budem pronalazila, verujem da mislim kao da se stvari neće baš biti dostupno. Prvo ću da vam pokažem online, pa ću kasnije da vam pokažem kao uživo kad budem išla po prodavnicama, što će biti po mom mišljenju zanimljivije, ali prvo ovako krećemo. Za one koje više zanima da gledate šta je sve to Dunja našla, našla iskreno baš cool stvari. Sad vam to ubacujem neke deliće. Napisat ću vam na ekranu na koji minut da odete, a ukoliko vas zanima sve, uživajte u videu, a mene gledajte sutra. Ako primećujete da je sad drugi ugao kamere, to je zato što nije lako biti neopremljen i zato što je moj stativ trenutno jastuk koji se mrda sve vreme, a drži ga ono neki losion za tijelo i onda se sve mrda, pa šta da radim ako se pomera, nije do mene. Prosto Nađa me nije mi obezbedila ovaj profesionalnu opremu, tako da ona kriva. Dakle, krenut ćemo prvo od ženskih poklona, zato što mi je to lakše da nađem. Ono što ja preporučujem i kao gledam, što bih gledala na primjer za baku, za mamu i tetku možda, jeste po prodavnicama na primjer Oysho ili Mango. I ovde, na primjer Kos piše, mi je super. Kvalitet je možda malo bolji, mislim slično sve, ali su zato i malo skuplji. Ali oni su mi, na primjer, odlični, gde možete uvijek da nađete nešto za... Mislim, ne sam uzmanji. Joj, ne mogu odlačiti ovo ptica, glupo pažnje sve vreme. Zašto ja gledam vamo sve vreme, ako primećujete? Zato što ovdje ima jedno drvo ispred mog prozora, gde raste, ja mislim da je ovo japanska jabuka. I ovaj, i neke ptičurine, možda su ovi vrapci, ne znam, ali baš mi iritiraju, jer sve vreme jedu to i prave haos. I bukvalno su mi ispred prozora, ali sad ću da se fokusiram. Dakle, opet ja dakle. Nađa, ja uvek se mučim oko toga šta da kupimo mami, da bi ona to nosila za novu godinu. Zato što ako kupimo nešto od šminke, realno ona tu ne koristi toliko, to ću na kraju ja preuzeti verovatno. I tako, nije baš toliko lako njoj da se kupi poklon. Ali zato ja uvek preporučujem i to i kažem Nađi kad kupujemo, da onda kupimo nešto što će da nosi zimi, kao da bude toplo i... Nebitno sad da li je pidžama, na primjer, taj neki fazon više koji je za po kući, koji znam da joj treba. I sad sam vidjela u Oyshu, kao imaju neki duksevi koji su od nekog materijala, nije ni deblji, nego je kao da zaštiti od vetra, od hladnoće i ekstra je. Zove se Running Super Extra Warm, znači obećavajuće. I jako mi se sviđa zato što pored crno koje je meni najlepši, kao za trčanje onaj duksevi, znate onaj kao uzan ima najfišu, se možete tako kao otkopčavati tako, da je onako uzan, ne znam, to mi se baš sviđa, ali vidim da imaju drugim bojama, ali pored toga na Oyshu isto imaju kao papuče kućne, meni je to, ja to svakoj prodavnici sad gledam uglavnom, papuče koje unutra imaju krzno i kao neke male čizmice za po kući i to mi je preslatko, znači ja bih to kupovala u svim oblicima i onim Disneyim junacima i vidim da imaju i istu Oyshu krzneno i da se nosi po kući i to mi je top. Još jedna ideja za poklon za nekog možda malo starijeg, mislim ne mora da bude ni stariji, ali pre će se oduševiti nekog ko živi sam kao ja. Htjela sam da kažem da je super ideja sapun, električni sapun, imam ga ovdje i sad bih vam pokazala, ali nema baterije. Uglavnom to je električni sapun koji ima svoju dopunu dole i kako prisunete ruku izađe sapun u obliku kupene. Ja sam njega kupila Xiaomi u galeriji, međutim znam da je jedan duži period je bio sold out i dopune su bile sold out, tako da bi to morali proveriti. Ali svako se oduševio ko je vidio to i pitao me gdje sam kupila i tako dalje. Tako da Xiaomi u galeriji bi trebalo da ima i sapun i znam da imaju super neki cool kao gadžete i uređaju za kuću. Ima onaj miri, znate što izlazi kao para. I čak i da imaju neke boje, mislim, nije ni bitno.
i ima tako za telefon dosta nekih stvari, ima da povežete telefon pa sad da gledate kamere od kuće i dosta toga, tako da Xiaomi bi bila kao super opcija isto za nešto pre za kuću, kao poklon za mamu i za baku. Primećujem da svaki put kad sam upalila kameru, moj telefon je bio niže i niže i da se utapa polako u jastu, kao šta da radim, ne mogu, mene ne nervira, ali taj ugao mi je sad najbolje. Tako da gledala sam sada kao ideje što sam ja imala, na primjer poklon za sestru i za lupam drugaricu, na primjer, ali ja online nešto ne mogu, ne znam, nemam nešto inspiracije, to nije odeća. A pošto sam gledala TikTok, znam da su sad baš popularna ona ulja za kosu. Znam da ona je Gizo, ako se to dobro tako kaže. Ono ulje za kosu je jako dobro, ali to ulje je za sjaj kose, nije za kao rast. Pored njega bih rekla u DM-u, na primjer, gua sha kamen i onaj roller. Ali, na primjer, sve to može se kupi ili u DM-u ili u Sephora. Sve u svemu rećemo da, što se tiče poklona za sestru i za drugaricu, da to budu onda ulje za kosu i da bude tako neki preparati iz Sephora i DM-a, što više za neko lice. Ovaj prvi deo pokazivanja poklona, ovo online, će biti više kao u kratkim crtama, zato što je meni bar lično lakše da idem po prodavnicama i da vidim stvarno uživo lepo i da dobijem ideje šta bi mogla da kupim nekome za poklon. Ali mislim da je mnogo lakše, zato sam počela sa ženskim poklonima, jer mislim da je mnogo lakše kupiti ženskoj osobi poklon, jer prosto 101 glupost koja bi se nama svidela, da su to one trake za kosu koje ja ne skidam. Onda one za uši, znate, one grejače za zglobove, grejače za ovo, ono, šnale. Toliko stvari može i mislim da je to mnogo lakše. Ja sad razmišljam baš šta bi mogao kao kupiti muškoj osobi, pritom što ja ne znam kojim muškim osobama ja kupam poklone. Time se bavi moja mama i ono, Nađa se bavi kao dečkom, tako da ja nemam pojma. Sad sam baš razmišljala o tome i ulazila baš da gledam, da vidim kao neke ideje. Sad ću da vam kažem šta sam ja našla, pa će to biti veselo kad budem išla po prodavnicama. Jako. Ono što možete da kupite, na primjer, tati, a da nije parfem, jer meni uvek parfem propada na pamet, može da bude onaj kao sat Apple Watch, ali naravno ne mora Apple Watch, postoje hiljadu drugi, postoji i Xiaomi i Samsung i ne znam Beats, kako se već zove, i 100 drugih tih onih električnih satova koji broje korake, povezuju se na telefon i tako dalje, a nisu ni skupi. Ja mislim da one koštaju, ako nije Apple Watch i Samsungov, da koštaju po 30-40 eura, što je super cijena, a opet mi je cool i moderno, a da ne morate da kupite sad neki kao mnogo skuplji. Druga stvar koja može da zvuči smešno i ne mora, ne mogu još da procenim, jeste Lego set. Lego set koji znam da bi se dopalo realno mnogo ljudi. Vi možete da nađete stadion ogroman, možete, ne znam, Marvelovi junaci neki, mislim ne kao lik i junak, nego znate ono kao carstvo neko. I to, realno, znam da idu cene tih Lego, to sam se ja jednom šokirala pre 6 meseci, da taj stadion može da košta do 30.000, stvarno, znači to je stvarno poklon. Tako da u Deksiku možete bratu, na primer, eto, tako nešto zanimljivo da nađete. Da ne bude da kažem džemper ili da kažem, ne znam, baš parfem, kao da bude previše univerzalno, pa se trudim da bude nešto zanimljivo. Posljednja stvar koju ću da kažem za muški poklon, hvala Bogu, posljednja, jer ja ne znam više šta bih kupila stvarno, jeste u Massimo Dutiju, u smislu da imaju card holder i tako neke kao accessories koje možete da kupite, koje nisu nešto mnogo obavezujući, ali također oni imaju one cool koji su mi baš classy i za nekog starijega i za, na primjer, dečka, brata, svejedno, one kao džempere koji imaju ovdje na kragnicu malo samo da se otkopča i kvalitetniji su. Idemo sada u centar da se obučem i spremim to, da idemo malo po prodavnicama i da vidim lepo uživo šta tu ima od poklona, što bi bilo lepo i kao da preporučim. Da ne dužim više, idem da se spremim konačno i da izađem s kuće, da idemo malo u grad. I napokon sam izašla s kuće, bela mi, evo, bilje će kuće. Jo, ja u rodi. Nemam nikak uljač. Ali bar dugs ga imam, ovo je sad već problem, a kuć mi nije daleko, pa razmišljam da li da se vratim. Sam sad u ovom delu za kosu, setila sam se jednog odličnog poklona, sam mi dali to ovo. One četke za feniranje, kao da je što ima, i meni to ludilo i to baš gledam eto i da kupim.
i to mi je ekstra poklon za svakoga. Da vam pokažem najbolji poklon za drugaricu ili sestru, to su Polaroid kamere. To je nešto najbolje. Imate ove skuplje, kada izlazi slika i tu kupujete ove Instaxe, tu znam da imaju u Vinvinu i Dekamani. I to mi je ekstra vrem ostane stvarno uspomen, imate da slike. A ima i ova kamera, čekajte da zoomiram. Ove kao disposable kamere, ja sam ovo kupila na najboljoj drugarici i ja mislim da slike kao uradim se online, tako je neka fora, malo drugačije, jer imate ove filmove. Ali mi je to ekstra, baš dobar poklon. Ove sad prodavnice koje nalazim ovdje, što je neki kao umeo da kažem, gdje ova stanica, zato što sam tada onda manga, jedino ovdje ima mangu, onda mi se uspisao tamo. Znate gdje idem sada. Kao i svakom videu. Kako je sad da sam fokusirao na poklone kad je ovo sve novogodišnje, pritom se jako razmišljam, mnogo me zanima šta je sad u ovom surprise-u, šta se dobije. Malo mi pali da kupim, ali baš se razmišljam. Čekaj da se mi vratim ovde. Tiger je prodavnicu koju možete da nalazite sve ove manje stvari, znači za poklon ovo, sveće, ovi neki, ne znam, rajfovi, olovke, sveske koje su prelepe. I to više za tako te neki kao vidi ovo, kao za detalje koje kupujete i dodatne poklone i to mi se da ekstra. Ovo bi da kod nas ima ovako nešto. E vidite, ovo me vam pričam. Ovo je oko sveske, meni je to predobno. Evo me se ja najviše obradam, ali najviše, ja evo ne znam šta bi pre ovde. Evo, ovo bi se ja najviše obradavala za poklon. Da, ono što uvek možete da napravite za druga ili drugaricu, to da nije relativno skupo, jeste da u kući ubacujete ovako neke slatkiše i proizvode kao neke tako manje koje osoba voli. I to mi je baš slatko, može kao da otpakuje više puta, vidite ovo, otpakuje više puta, na primer to ovako nešto slatko, čokoladno, neki kremovi. Ja ovo nikad nisam videla, ovo je topla čokolade. I to ubacite u kutiju. I to mi je baš simpatično. Baš zato ja mogu da kupujem ove ovako džidžabidže i da dodajem u poklon, jer to nema kod nas, znam da se zato ljudi najviše obraduju tome. Ako ste mislili da ja ovako šetam u prodavnicama samo zbog ovoga, da ne mislite da sam luda, nije to zato, nego već zato što ja svaki dan šetam ovdje, idem tako po prodavnicama. A sad sam se zaputila ka centru, jer ovo praktično nije centar. Zato što idem do ovog kao točka, znam da što se okreće, ne znam sad kako se zove, ne možda mi dođi do mozga. Ali zato što bi trebalo bude klizalište. Sad mene zanima da li su oni stavili klizalište ili još rano. I to ću vam pokazati. I onda idemo u centar ka prodavnicama normalno. E vidite, evo ga točak, vidite koliki je. I fora što uveče mnogo lepši jer sija ceo, juče je bio ovako u obliku kao srca. Nego što je bilo lepo i sad vidim vamo, joj ne znam da li vidite, enih ljudi koji klizaju i tamo oko fontane, baš je veliko, tako da ja to čekam da idem i da vam pokažem kako to uveče izgleda zapravo. I kao što vidite, pada mrak na polju, što najgore je prebrzo pada mrak, nije ni toliko kasno. Uglavnom ja sam zaboravila nešto, morala sam se vratiti do kuće i padala je kiša, tako da sam sad opet izašla. Moram da vam pokažem, ovo nisam videla nigde, kao mikrofon ima ovaj ring light za telefon, ljudi, ti bi mogla naći da kupim za novu godinu. Baš dobro i gledajte ove maske. To mi je univerzalni poklon za svakoga. Još jedna preporuka. Šalim se, ovo je random, ali je baš dobro. Pa vidite vi ovo. Kako poneti za Beograd ovo, to je sledeće pitanje. Moja mi je na prodavnici od mail. Vidite, našla sam hot doga za privezak za Jelcu. Za privezak ukras, ali Boston mi sve to rastrgla, ja sam sigurna. Jo, kako je sada. I ljudi, da se vratimo na muške poklone, pun pogodak. To su ovi masažeri, sad ovaj skup je 80 eura, vidite za leđa, ali imaju oni masaž gun. Znate ono, kao što udara je. Tako neki manji koji su ludila. Našla sam poklon Bostonu. Da, ne znam da se sjećate, prošle godine je Nađa naručila onaj mali kao novogodišnji kostim, ali naravno koliki je prerastao, tako da ovo ću sada kupim. Ljudi, ja sam skoro zaboravila da snimim, ne znam kako, ove novogodišnje dekoracije i uglavnom ono što si je tamo je Rinašente i tamo mi bude najlakše jer vidite, stano su neki kao tranzicije i nešto se kreće svaki put i tamo bi trebala bude ogromna jelka, ali mislim da nisu još postavili. Vidite kako je lepo. Šta li piše? A, ja mislila pisat će lab. Dobro, nije ni bitno. Razumeli ste punto. I sve ovako do kraja ove male ličice su dekorisane, a ove ovako veće, drugo ono s polja izlazi za malo
Da malo da me udari. I ovaj vlog ćemo da završim na klizarištu. Upravo idem ka njemu i vidite, evo ga, ovo što sam vam rekla. I baš sam srećna, jedva čekam da izgleda klizanje. Ovdje su nešto mići sa hranom, odmah pored klizarišta. I osjećam se kao da sam na planini nekoj Italije došla da skijam. I pošto kreće kiša i krećem kući, taman da ovdje završimo. E, može ovdje da je lepa pozadina. Uglavnom, nas je bilo zanimljivo i nekome korisno. Vidimo se opet, nadam se u sljedećem vlogu opet ovdje i da ću da klizam. Bye bye!